za Milicu. I Marka. Ljubičice iz Australije. Jaaaaj, usraće se, gospođo, pa toliko dosadna u Australiji da ste prepoznali ljubav Marka i ove Milicice. Moram ići jedan razgovor sa Milicicom. Jel misliš da bi Aleks, na primjer, kad bi sad on... Ti sad šetaš napolj, on sedi i priča s Milicom, ona mu se nešto smeška, ovo ono... On joj neko baca fore. Šta bi ti radio? On bi ga prebila. Ne znam, Miki, ja sam se promenila. Moš u pičku, mater, to zgovorila prošle godine, pa ja pomislio... Ušla ovdje, ja kažem, evo, devojka se promenila, izvinjavam se njoj i Dejanu. Evo, dokazali, verujem u njihovu ljubav, ja nisam u to verovao. A ono sve laž bila, i s njene i njegove strane. Sam ja, man, ti šta ne, nešto sam je problem, sve najglupi čovjek ovdje. Svi kao, Miki je pametan, ne, ne, ja sam glup. Ja ušao, podržao, jer ako nemam problema, tu, dolazila kod mene tamo. A ona, promenila se. Promenila si se, promenila si se. Kapiraš, ima ona pesma. Da, si se. Ti si promenila, promenila si se. Ja priznajem. Joj. Kontaš, care? Si se. Jebote život. Šta si u kavu stavila? Vidi, ja mislim, jedino što sad mislim, nazad kažu ljudi ne igra reality. Kao, ne, kao, znaš, kao, rizikovala si sve. Gle, ovo. Zadruga 1. Prevarena žena prva, ova što je otela muža druga. Preljubnik muž, treće ili četvrto mjesto. Prošlogodišnja zadruga. Prevareni muž prvi. Žena koja je napravila skandal svih vremena druga. Mrzitelj svega i svačega četvrti. Čovjek koji je oto ženu peti. Što te boli kurec, bit ćeš druga u najmanju ruku. Ma idi, uf, jer, baš imam nešto toga. I onda kažu, recite istinu. Sve ti kažeš istinu. Ne, to ne važi, ta istina. Šta je realno? Jer realno je ovo. Da, da. Realno jeste da Dejan bude prvi desilom šta mu zdesilo. I to je realno. Ja sam još od Dakice žrtvu napravio. Objasni mi kako je Dakica druga. Ja sam od Dakice kako? Žrtvu. Kako? Ja sam od ja, okay. Patkice evo, žrtvu napravio. Evo kao Kija ostavljena žena prva, okej. Okay. Kako je Luna druga i sljedeće godine pobednica? Ako je tako lošo. Znači, da kažem istinu. Ne, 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 ne. Ljudi koji su normalni ne šalju SMS. Ti fanatici, fanovi koji podržavaju, tako to su fanatici. Ja imam ljude koji me podržavaju, nemam fanove. Jako je velika sramota reći moji fanovi, Marinković to pomene, Deja, Sjovi, Dalila. Ja nikad nisam neki fan. Prvo, neko ko je fan naš, tog treba hospitalizovati odmah. Šta mi radimo ovde? Počevši od sebe, prvog tebe, njega. Znači, kaže, imamo fanove. Imamo ljudi koji nas podržavaju. To kažem ja, podržavaju. Neko ko je naš fan, taj nije normalan. Taj nije normalan. Podrška je ljudi koji su ti prije, koji te gotive, koji te vole, koji ima... koji u slobodno vrijeme se zabavljaju tvojim likom i dijelom, nasmiješ i gledaju te, prate te, podržavaju te, to je jedno, a fan, fan je luda koji će izbos nekog noža. Tako je, Marinković ima grupu fanovi šmekeri, dobio u tu grupu kad je bio najpijaniji, kad je bio lud, kad je bio nenormalan. Ni manje ni više neko nazvao grupu šmekerima. Di šta čovjek, pijem, bog ti jebo, 3-4 godine po realitima, ni znao di levo. Napravio dete pijan, šmekeri, i on nosi to. Idi bre u pičku, materinu. Idi bre u pičku. Pozdrav za Tomu i Zemuna, ovaj što je teo da te usvoji. Evo ti čerka šta ti radi. Preljubnica, klasična, kao i Dalila. A mrzeli ste Dalilu. A ja kad sam rekao Dejanu, nemoj Dejane, nije ovo devojka za tebe. Ti hoćeš, ko te jebe. Sam si kriv, sam je kriv Zodijak. I za Dalilu i za tebe. A dobro, ne mogu se porediti, znaš, ja bi ga ni ova... Ne mogu se porediti, naravno. Pored Dejana i nije bila s njim 5 godina, ljuda. Slažem se, to si u pravu. I lepo, pošteno što si to rekla. I to. Ali, zamisli sad da je Dejan neki dobar čovek. Dakica je ozbiljan prevarant dobro, bila. Ali zamisli malo da kod njega, malo kod mene, kod njega. Da je Dejan dobar čovek, ovo ono da se jadan zaljubio. Pa ga još tukla, vređala. Da ja imam pogrešno mišljenje da je on divan i dobar. I sve da je ispravan, ko što si ti mislila do skoro. I da mu se ponovo ovo sve dešava. I ko za kurac ponovo ti? I to je strašno. Repriza. Sam je kriv.
I on tebi opet može sam da pružuš, kaže, hvala ti, što si mi otvori oči. Ali, zamislite da je neki dobar dečko koji se ponovo zaljubio realitiju. Ko mi još jednom kaže da je Dejan pametan, nek se nosi u kurac. Dejan nije pametan, care. Vi svi vidite, Dejan, kako pametan? Oženio Dalilu i smuo se s njom, vi šta mu se desilo? Kako si ti pametan? Ti se ženiš po realitijima. Viš kurva, jedino što je pametan za sebe. Da onaj dec zaradi pare, da spravi kuće u Veterniku, vidi kurca, pa sutra kad se razvede, kako ona da izvuče preko suda pare? Nije naivan. Ovo se zajebavam, naravno. Ma Dejo je, vjeruj mi, pametan. A zašto, druže? Kako je završio? Pa, gde je pametan, druže? Ti mu javno jebeš ženu na 10 metara od njega, sad si moto, devojku. Šta je pametan? Zašto je on pametan, druže? Ti si pametan. Pametan je, meni gurne, to čo ne valja. To je bravo, bravo, bravo. Ali ti si, znaš što si ti kralj? Ne mislim sad trenutno na tebe, ali isto kažem, nema od vaše veze na dugoročno ništa. Ti nije karaš noga u bulju, dakica, ova, jebeš mame, ovo. One to zaslužuju. Nema žaljenja. Ni dakice, ni maje, ni sutra tebe. Vi hoćete. Jer čovjek, ko što lepi Mića, kad je kažem Miću kako pričao s prošle godine, on kaže, ej, što me ne slušaju? Ja uvek kažem, reality prvenstveno iznad svega. Ja kažem, nije fair prema Dejanu. Kaže, ne, ne, ja sam, što me ne slušaju? Tako i ti, što te ne slušaju? Ti si ušao ovdje, rekao, u prvi su oni i prošli su one. Ja sam ovakav, onakav, onakav. Ko volta, neki zvolta, one ko muve na govno. Druže, ti si rekao da voliš popit, da voliš kockati, da varaš, da si ženskaroš, da ovo, da ono. Što te ne slušaju? Se sjećaš kad si to usto i rekao? Do, svaki put sam. I kad si rekao ko volta, neki zvolta, što ima onaj tetovirano. Do, do. Šta hoćete? Šta gledaš, ume stera kurac sutra. Sutra kad se napije, kada bude jebao mamu, šutno vas nogom u bulju, ko vas jebe? Vi ste to zaslužile, vi ste to tele, vi hrlite tu. Ti, druže, na koju ruku ovdje staviš, ta bi se jebala s tobom u kući. Razumeš? Ja sam iscijelitelj, on kako se kaže? Pa da, iscijelitelj. Iscijeditelj. Iscijelitelj, onaj. Onaj pop, Zlatko Sudac. Ovo duže blam, više komentarisati. Je li vrijeme da se poljubimo u usta? Najjači je Čomi osuđuje prevare po realitijima 10 godina i sad kaže, ne, tako treba. A kumu u ovoj vezi? O, pravo. To nema nigde. Jeste majke. Kad ti nam to rekao? Šta kad ti to rekao? Što si onda pričao o meni? Jao! Šta? Ne znam šta mi se dešao. Neću ja to tebi da uradim. Pića. Da se poljubimo u usta? Ne. Molim? Nije još vreme za to. Ti nećeš, ja izbjegao 20 puta. Što, lažiš poljubim? Ne lažiš. Sad da ja budem svedok, slobodno. Miki! Pa da. Ne, stvarno neprijatno mi je. A u maj nije bilo dobro kad su rekli da ste se poljubile. Sve viče, ja volim mog dečka, ja volim mog dečka. Podivljala, popela se na stol danas. Šta, laži? U suknji, prvo je tu... A što? Što si to pravio? Makarone s tunjevinom, moće. Pa daj mi malo jeba. Radno. A znaš koliko ću, 2-3 viljuške. Ma uzmi koliko hoćeš. Jesam.